Za pokazane rezultate u prethodne 4 godine Kancelarija za mlade i grad Niš nagradili su 21 učenika generacije svih srednjih škola u Nišu. Među njima je i 14 devojaka. Od malena imam radnu naviku, tako da želim samo da napredujem u daljem školovanju. Kakvi su ti planovi što se tiče fakulteta i posla? Naravno, pre svega da sada u prvom roku upišem fakultet, kasnije da završim elektronski fakultet u Nišu. Nikola Stanković učenik je generacije gimnazije Stevan Sremac. Od osnovne škole obožavam da učim, da čitam i stvarno mi je bila želja da uvek budem odličan u školi, takođe i da postanem učenik generacije i evo to se i dogodilo u gimnaziji. Kakvi su ti planovi što se tiče fakulteta, a kasnije i posla? Planiram da upišem mašinski fakultet, dakle Univerzitet u Nišu, smer mašinsko inženjerstvo. Takođe rado bih želeo da završim neko usavršavanje u Nemačkoj, master ili neki program razmene i nakon toga da se vratim u Niš. Među najboljim maturantima je i Momčilo Tošić, učenik specijalizovanog matematičkog odeljenja gimnazije Svetozar Marković. Imam generalno neku vrstu velike radne navike od mladosti. Moji roditelji su takvi, uvek vole da daju sve od sebe i ja sam takav i prosto baš sam se nekako zaljubio u tu nauku u srednjoj školi, bilo mi mnogo zanimljivo i prosto radio sam koliko sam voleo i puno koliko sam mogao. Upisao ću elektrotehnički fakultet, smer softversko inženjerstvo, želim da se bavim tako programiranjem, razvojem softvera, da, u Beogradu, elektrotehnički i tako nešto što bi bilo lepo da bude u svrsi, u neke naučne svrhe. Nagrađenim maturantima Kancelarija za mlade i grad Niš šalju jasnu poruku. Poruka je da grad prati njihov rad, da mladi ljudi takođe prate njihov rad i da prosto volimo da podržimo sve neke zdrave stvari koje se nalaze u našem društvu, a složit ćete se da bez zapravo nauke i predanog i poštenog rada nema ni rezultata ni napretka jedne civilizacije. Na ovaj način, dodaje Jovanović, grad i Kancelarija za mlade promovišu prave vrednosti, a to su znanje, talenat, mir i tolerancija.